Ja sam Dragana Đokić, moj današnji gost je Dušan Trbojević, logoped. Na prvi pogled rekli bismo o čemu ćemo pričati s logopedom. Ima mnogo toga zanimljivog što nam na prvi pogled ni ne pada na pamet, a tiče se prvenstveno naše dece, možda i nas samih, da nismo ni svesni da li pravilno govorimo ili ne. Dobar dan i dobrodošli. Odakle prvo treba da krenemo? Od najranijih dana. Kada dobijemo dete, dete počne da govori. Na što moramo da obratimo pažnju? Da, prvo dobar dan i hvala vam na pozivu, bolje vas našli. Na što treba obratiti pažnju? Nažalost, takva su vremena, savremeni tempo života. Granice se pomeraju, deca mnogo kasnije progovaraju, nažalost, sve više. Zašto? I više. Pa znate kako, prvo, pre svega moramo da kažemo da svako dete ima, nego što uđemo u priču celu sa govorno-jezičkim razvojem kod dece danas, da svako dete ima svoj individualni tempo razvoja, da prosto norme postoje kada deca progovaraju. Deca u proseku progovaraju sa godinu dana. I to je nešto što, čega se svi negde držimo, da su prve reči mama, tata, baba, deda, jednostavne dvosložne reči se javljaju upravo u tom uzrastu. Međutim, sve više i više mi imamo jedno kašnjenje u razvoju govora i jezika koje je negde prouzrokovano sada, u današnje vreme. Mnogo se malo bave deca, mnogo se malo stimulišu deca. Brže se živi. Mnogo, upravo to, brže se živi. Roditelji nedovoljno stimulišu deta, nešto ne žele, nego prosto mnogo se manje vremena provodi decom. Obaveze, poslovi, deca su u vrtiću do 5-6 sati, to malo kvalitetno provedenog vremena sa decom je u principu malo, ali uvek postoje načini da se taj govor stimuliše, odnosno da se jezik kod deteta, jer mi imamo ovde dve sfere, jezik i govor. Da. Jezik je nešto što podrazumeva progovaranje, rečenice, a govor je upravo artikulacija, izgovor glasova koji kasnije dolazi na tom uzrastu. I mnogo, naravno, boljka sadašnjice, upravo ta, ja volim da kažem, digitalna dadilja, odnosno primjena tehničkih sredstava u smislu smirivanja deteta, u završavanju nekih obaveza dok dete gleda tablet, telefon, računar, šta već. I to je nešto što stvarno danas, televizija je problem isto, je pogotovo određeni kanali, ne znam da li smem da pomenem, ali prosto strani kanali koji su na engleskom jeziku, što ne zbog bilingvalne sfere u smislu da dete sluša dva jezika, to prosto postoji bilingvalna deca koje progovaraju, ali prosto ti crtači koji su ciljano namenjeni bebama negde su bazirani radi tim stručnjaka koji radi reklame. Vi znate ono, te momente možda ste i čuli da deca vole reklame, vole špice od određenih kvizova. I onda takva deca koja imaju predispoziciju ka tome, prosto kad uđu u taj svet, e to je onda problem. Jer su ti crtači upravo koncipirani na reklamama, radi tim stručnjaka, psihologa koji živost boja, muzike, brzo menjanje slika. I to je nešto. A ja sam iskreno protiv. Dobro. Mislim protiv. Ono što mogu da kažem da negde do druge godine dete i ne treba to da gleda. Naravno, nisam opet za izolaciju deteta od spoljnog sveta. On mora da bude u toku sa vršnjacima i njegovi drugari gledaju crtaće i sve to u redu, ali bukvalno dozirati i birati sadržaj. Od druge do pete godine, plafon sat vremena. To je neki maksimum gde bi dete trebalo, recimo čak da se to razdeli u dve porcije, što bi rekli pola sata, pre podne, pola sata, popodne. Međutim, ono što je isto potrebno da roditelj bude tu, da gleda kao sagovornik, da prati sadržaj, da stimuliše, jer je jako bitno. Sad sam možda otišao odmah negde na suštinu, ali roditelj mora da stimuliše govor deteta. Kako se stimuliše govor? Eto. Pa mi negde mislimo da prosto kada pustimo i crtani film detetu, a on je na srpskom, opet dete čuje izgovor i čuje jezik. Da. Kako se stimuliše i koja je uloga roditelja u tom svemu? Pazite, ja ne kažem, postoji mnogo edukativnih stvari vezano za, ajde da kažem, i televizijski program i sve to. Ali, vi kad uzmete u obzir da dete
uzme tablet, uzme telefon. Nema tu dvosmerne komunikacije. Znate, čak rađena su istraživanja između vremena, da postoji diskrepanca između vremena provedenog ispred ekrana i razvoja mozga. Jer bukvalno kad jedan, kako bih vam rekao, nezreo mozak koji se razvija, koji treba da se puni informacijama, ali informacijama ne sa tableta iz spoljnog sveta, vi možete to da očekujete kašnjenje. Ne kasne sva deca. Vi imate decu koja progovaraju i pre vremena, pričivo deco, prosto moramo da shvatimo da postoje deca koja se uklapaju u normu, ali ja iskreno nisam pristalica normi. Upravo ono što sam rekao u početku. Svako dete ima svoj individualni tempo razvoja. Znači, neko će progovoriti, imam slučajeva u praksi, da prve reči se javljaju sa 3 godine. Ali, ako uzmemo u obzir činjenicu da dete govor uči slušanjem, imitiranjem, kroz igru, vi morate da shvatite da je stimulacija upravo to najbitnije. Znači, što više dajete detetu, dete će i da vam vraća. Vi kad imate dete, postoje i ti neki, ja radim inače u domu zdravlja, i postoje ti neki redovni sistematski pregledi, razvojno savjetovalište. Kad počinju oni, od koje godine? Pa znate kako, imate prvi neki u 90% slučajeva su sistematski pregledi u 4. godini, ali tu smatramo da se govor razvijao. Sa 4 godine već govorimo o artikulaciji, o izgovoru glasova. E sad, kad dete je rođeno sa rizikom, kod prevremeno rođene dece, prosto ja imam fantastičan multidisciplinarni tim u svom domu zdravlja i onda pedijatar koji prati decu, kad postoji rizik, on meni šalje. I zašto mi šalje dete, recimo, sa 1 godinu dana? Zato što je tu dragocen savjetodavni rad roditeljima. Znate, u smislu kako stimulisati, kako vežbati razumevanje govora, jednostavno pratiti dete. Okay. E sad, ono što je bitno jeste da se govor stimuliše i vežba upravo govorom roditelja. To je ključni faktor. Ja kažem, nijedan logoped neće naučiti dete ono što može roditelj kod kuće. To je prosto stalna stimulacija, od pozadinskog govora. Evo, sine, mama je u kuhinji, uključujem ringlu, do onog ciljanog koji je najbitniji, da ćete da sednete sa detetom na pod, knjige, igračke, imenujete pojmove oko sebe, čujete zvuk, locirate zvuk, gde je to, šta je to. Konstantan govor, čitanje priče, prepričavanje priče. Ali opet kažem, to sad na ranom uzrastu, negde čak su rađene istraživanja gde su trudnice govorile bebama. Mm-hmm. Da, pevale su kroz stomak. Ima to efekta? Ima. To se čak pripisivalo jednom kao muzički gen. Ne. Mm-hmm. Nije muzički gen u pitanju, nego prosto ta stimulacija. Zašto dete, recimo, neke pesme, određene pesme, brzo uči i brzo prepoznaje? Zato što mi majka je pevala dok je bilo stomak. Kad govorimo o stimulaciji govora kod te najmlađe populacije, odnosno kod dece od 1 do 2, dobro, eventualno 3, mi kao roditelji volimo onako i da pričamo mazno sa njima, da im tepamo. Treba li to raditi? Da li je to mač sa 2 oštrice? Ili od prvog momenta treba pričati pravilno? Da, nikako. To je ono što... Znate, prosto imate tu neodoljivost i potrebu da detetu tepate jer je on preslatko, ali šta je jako bitno? Upravo ono što sam rekao, deca uče govor slušanjem. Kako im servirate, tako će vam i vraćati. Tepav govor, pa gdje je moj decak jepi, je mnogo prijemčiviji za dečije uho koji intonira nežan, mazan, ali sam veliki protivnik toga upravo zato što se automatizuje kao takav. Razumete, vi nećete... Generalno, sa 2 godine, 3 godine, sasvim je normalno da dete izgovara tepavim govorom, jer je tu fina motorika za formiranje glasova u fazi i u procesu razvoja. Ali šta je bitno? Ako je konstantno stimulisano od strane spoljne sredine, od strane roditelja, baka, deka, ništa nećemo uraditi. Znači, to je prosto, podržavate govor, posebno ono kad dete kaže cokojada. Hoćeš mama da ti da cokojadu? Znači, to je samo potkrepljivanje u smislu učvršćivanja nepravilnog izgovora. To treba izbaciti. A šta se dešava kada je roditelj u problemu i kada roditelj nepravilno izgovori neki glas? Vrlo često u praksi, da. Da, ja, na primjer, imam taj
problem, š, č, dž, tako dalje, koliko to utiče na pravilan razvoj deteta? A roditelj to kod sebe ne može ispraviti. Da, tu očekujemo. Ako je reč o ranom uzrastu, znači, artikulacija izgovora, upravo ti glasovi koje ste vi pomenuli, oni nekako uvek idu u isti koš, č, dž, š, ž, pošto su po mestu formiranja gore na nepcu i jednu luku drugu. Kad je č nepravilno, nepravilni su i ti ostali glasovi. Motorika sazreva 4 godine i 6 meseci, moja iskustvena norma. Knjiška je posle četvrte, ja kažem 4 i 6 meseci, jer pored toliko dece, verujte, vidim kad je dete zrelo za rad i kad dobijamo rezultate. Sve ostalo pre toga je malo hod u prazno. Ima čak i kasnije dečaci, obično negde i sa 5 su zreli za rad. Ali ono što hoću da kažem, kad roditelj jedan, koji je, evo, naveli ste primer sebe, vi stimulišete dete, vi, ono sluša vaš govor, mi to očekujemo. Ne bude uvek, ali vrlo često i da. I onda se apsolutno tretira kao samo što ne, recimo, pošto svi roditelji treba, kad dođu kod mene na tretman, dam apsolutno instrukcije kako da vežbaju, dajem materijal za rad, vežbajte odatle, ne bi vi vežbali sa svojim detetom. Jel da? Da, neko drugi bi. A kotrljajuće R. Da. Šta se sa tim dešava? To je često kod dece. I najzabrinjavajuće za roditelje. A... I vrlo često se desi da apsolutno ne bude ispravljeno. Pa znate zašto? Kako? Vi prvo morate, za bilo koji glas, nevezano da li je to R ili neki drugi glas, uvek se prvo gleda stanje artikulatornog aparata. Šta to znači? Jezik. Da li je pokretan dovoljno za formiranje glasova? Da li postoji ta podjezična resica ili frenulum koja je kratka? Jer vrlo često se dešava kod dece da frenulum koji veže jezik za podusne duplje je skraćen i dete je prosto fizički onemogućeno da podiže jezik ka nepcu, ka zubima, odnosno samim tim ne može da produkuje te glasove kristalno jasno. U tim slučajima vrlo često se radi resekcija frenuluma, odnosno intervencija jedna koja možda zvuči strašno, ali nije, gde se ta resica oslobađa, odnosno secne se i jezik postane mobilan i pokretljiv. Ali ono što isto takođe u zubi se gledaju zagriz kakav, jer imate, mislim, neku decu, ne svu, koja imaju naviku sisanja dude do kasno, sisanje palca i onda to hoće da deformiše bukvalno kosti, lobanje, nepce, zube, tako da generalno s vrata prepoznajem decu koja aplikuju palac ili dudu. Ali to R, je famozno R, jer recimo vrlo često mi se dešava u praksi da dete koje ima 3 godine, pritom motorika za glas R sazreva nakon 5. godine. Znači, sve to... Zašto to tako kasno? Prosto, ta nervna mišićna struktura koja je potrebna da bi se glas formirao, to ide iz centralnog nervnog sistema. I to je negde period kad, jer svako dete ima pomake u sazrevanju, tako i sa finom motorikom govornih organa. Prosto to je ono, ne diraš, stimulišeš, recimo veliku grešku prave roditelji, kad recimo od deteta koji ima 3 godine traže, kaži rrrr, čuvena rečenica, riba, ribi, grize, rep. I znate šta se onda dešava? Vrlo često, deci je mnogo lakše, njima je to apstrakcija, rr, pa ne mogu. I to je jedini glas koji dobijate uz pomoć štapa i kanapa na tretmanima, uz pomoć špatulica, sondica, gde vi vibrirate vrh jezika, znači mehanički izazivate vibraciju, ali deci je tada u tom slučaju lakše da vibriraju korenom jezika. Rr, i onda čujete tu grlenu poziciju glasa R, koja je mnogo teža za korekciju, verujte mi. Dete s 3 godine, 4 godine, mnogo je bolja opcija kad govori jiba sa j, liba, po meni najbolje sa l, pošto je pozicija glasa l i r ista. Dobro. Ali neka moja, i često omituju, izostavljaju glas, na primjer, uiba. Zašto roditeljima to smeta? I ja negde razumem taj strah, jer roditelj dođe s 3-4 godine kao nema r, a on pored r nema ni č, dž, š, ž, ni l, ni s, ni z, ni c, ali oni čuju samo to r. Zato što negde, to je moje tumačenje, jeste negde, ne volim da koristim termin govorna mana, pošto ja smatram lično da su artikulacije glasova je kozmetika koja se da rešiti. Ali, odrasli ljudi, vi ste čuli, u vašoj profesiji sada ima prosto taj rotacizam. To je mnogo odraslih ljudi koji prosto imaju tu naviku grlenog izgovaranja glasara.
Ima, naravno, ne samo grlanog, imate tu podtipove, imate i ono bilabijalno, brr, neko govori tako, neko ga izostavi, neko ga menja sa i, ali ono što je bitno da se radi, glas R zahteva rad. I tu su mi iskustva različita. Negde vi imate knjišku normu 6 meseci intenzivnog rada za glas R. Imam slučajeva gde za jedan čas, ima gde to stvarno traje po godinu dana. Sve zavisi. Ali ima slučaja da se ispravi, a onda se posle ponovo vrati? Retko, desi se. Ali znate kad se desi? Ako je dete u okruženju osobe, deteta, nebitno, koja loše izgovara, i da ispravimo, ali, evo sad sam nedavno imao slučaj devojčice, L smo recimo radili, samo je L. Odlično, fantastično. Onda njena drugarica u vrtiću prosto ima taj problem i onda negde od nje opet je povratila, ali smo brzo vratili. Ali to je stalno ono, roditelj je tu najbitniji. Nevezano šta je u pitanju, da li je stimulacija govora, da li je progovaranje, da li je korekcija glasova. Kažu, decu ne treba ispravljati. Treba, zato što deca nemaju svest o tome da ne izgovaraju pravilno. A šta se desi kad se dete naljuti kad ga ispravite? Nađete neki sistem da se ne ljuti. Prosto, ali ja imam lično uvertiru, prosto dam, moraš da vežbaš sa mamom. I ja roditeljima, pazite, ne da se ljute, deca doživljavaju što je negde ispravno, roditelja ne kao učitelja, već kao mamu ili kao tatu. I oni prosto, imam svog logopeda, tamo ću da vežbam. Ali onda ja dam roditelja savjet, makar 2 minuta pred spavanje, makar u toku vožnje, u toku šetnje, malo da ga podsjećate i ono što je najbitnije, to je uloga dežurnog policajca u smislu, rekao je pravo, mama daj mi čokoladu, kako si rekao da bukvalno ga ispravljate, jer stvarno dete nema svest. Znate, vi, ja imam decu koja su perfektna, dođu mi na tretman, perfektno. Volim to Č da radim i negde se uvijek vežem za glas Č, zato što je ono matični glas i posle Č, on je čaroban glas, sve krene lepo. Ali, recimo, perfektno ponovi. Od prostih stvari do onih najsloženijih. Jer svi ovi glasovi se rade po sistemu, prvo se glas pozicionira. Naprimer, Č. Kaži Č, jedi gore, objasnite kako, trubica da pukne, znači skroz gore jezik. To su neke instrukcije koje kod deca jako lepo rade. Kada dobijemo glas Č, taj Č ubacujemo u besmislene slogove. Či, Če, Ča, Čo, Ču. I onda se rade reči koje su prezasićene glasom Č. Na početku, u sredini, na kraju. Suglasničke skupine Č, K, Č, N, tačno, mračno, mačka, tačka. Razumete? Se obrađuje. To zvuči složeno, ali nije. I onda se rade rečenice koje su prezasićene glasom Č. Čika, čita, proste, do onih složenih čiča, čeda, sa čukarice, čupa, čičak, iskačketa. Ali su fantastične za vežbanje izgovora glasa i jako to lepo radi kod dece. I plus što se rade pesmice koje su jako dobre za automatizaciju. Poenta je priče da deca te vežbe od početka do kraja perfektno ponove. Kako se vrata zatvore, oni se vraćaju na staro. I roditelj tu, zato što nemaju automatizaciju glasa. Znači, ovo je težak proces za dete. Znate zašto? Ako dete 4 godine, ali ako dođe sa 5, 3 godine ne izgovara pravilno glas Č, glas Č mu je C. Znači, mi menjamo njegove navike. Mi pozicioniramo glas kako treba. Da bi on automatizovao nove, mora svaki dan da se vežba da bi se izbacile stare navike. Da to C postane Č. I to je ono što ja kažem roditeljima. Korigujte. E sad, roditelji opet imaju suština cele priče. Svaki glas se radi određenim redosledom. Vi ne možete ono, ajmo sad malo Š, malo Ž, malo ćemo R. Ne. Tu automatizaciji nema kraja. To je proces koji stvarno traje jako dugo. Ali suština je da se fokusirate na jedno i ne idemo dalje dok ne savladaš prethodno. I jasne. To je bitno. Zato ja kažem, i onda ja detetu, dok ćemo više, ne mogu, dosadno mi je ovo Č, ajde, počni da razmišljaš o tome. Ali iz nekog iskustva generalno vrlo brzo usvajaju i onda se prelazi na sledeći glas. Znači, nema, fiksiramo se na jedno. A ima roditelja koji uporno to R, recimo, koriguju, koje nisam pipnuo još, ni radio. Da, još i onda uvek stigli.
negde jako je bitno predočiti roditelju zašto to tako ne treba. Što se roditelja tiče, koji je to moment deca mešaju glasove i uglavnom ih mešaju i nepravilno izgovaraju? I to se negde smatra za normalno. Kad to prestaje da bude normalno i kad roditeljima treba da se pali crveno svetlo, da je vreme za logopeda. Sad, kažem vam, to je, zavisi od roditelja. Znate u kom smislu? Koliko posećuju logopeda u okviru tih, u okviru primarne zdravstvene zaštite domova zdravlja, negde gde postoje, mislim da su sad negde svi, ajde da kažem, medicinski disciplinovani i postoje i u državnim ustanovima, i u privatnim ustanovima ti sistematski pregledi. Ono što je najbitnije jeste, što se tiče glasova, recimo, taj sistematski u četvrtoj godini, gde roditelj može da kroz razgovor sa logopedom i logopedu kroz razgovor sa detetom da uoči koji su glasovi problematični i kad se koji glas radi. Ako dete dođe sa 4,5, 5, a nema recimo 7-8 glasova nedostaju, onda može odmah da se krene sa radom. Razumete? Ako roditelj dođe sa 3,5 godine da se uočava, onda se čeka, prati se i sa 4,5 već može da se dođe. Kažem, većina, recimo, dete sa 3,5 godine treba da ima, zato što je dosta često K i G, postoje ti neki glasovi. Vi nikad ne ispitujete glas A, O, ako koji dete poseduje. Da. Da, to su uglavnom ti konsonanti, odnosno suglasnici koji su kritični kod dece. Postoji globalni artikulacioni test, se zove, gde vi istestirate dete svakako. Ali, K, G, V, F, to već ide sa 3,5 godine. I to su glasovi koji se relativno lako dobijaju kod dece. Č, Đ, Š, Ž, S, Z, C, između 4. i 4,5 godine, S, Z i C može ranije, R, 5 i Lj, ja uvek ostavim za kraj, jer moje iskustvo pokazalo, ko nema baba Ljilju, Bilju, verujte mi, on ne uočava jer deca masovno menjaju Lj sa J. I znate kada to roditelji primete? Primetim ja na pregledu za upis u školu, ali u pisanju potpuno se iste greške kao i u govoru pravi. A šta se dešava kada se normalno piše, a loše kaže? Pa, znate kako, nisam vas razumeo. Kada, kada možeš normalno da napišeš ta dupla slova kao Ljiljana, dobro, ali ne izgovaraš ih, nego progutaš to. Ništa, u tom slučaju, znači, problem je samo taj verbalni deo i treba raditi na tome. Ali, recimo, konkretno, deficiti u izgovaranju glasova vuku za sobom i greške u pisanju. Posebno kad je R u pitanju, ako ga izostavlja dete u govoru, ako kaže, na primer, vata umesto vrata, on će napisati vata. J, koje menja sa J, to je mama, on već zna kad vidi da li je jujaška, da li je J kao jabuka ili J kao jujaška, znate, i onda negde rade se to, glaslje se relativno lako dobija, ali stvarno tu treba da je zrelo dete. Ja uvek pokušam i sa 5, ako ide, ide, ako ne, vidimo se posle, ali uglavnom pred upis za školu vidim da to kod tog deteta, kod kog nije bilo dobro sa 5, da je prosto došlo samo od sebe. Da li je logoped samo za decu? Ili ima i nas odraslih koji vas podsjetimo? I za odrasle, jeste. I za odrasle, recimo, vrlo često. Šta je to problem kod odraslih? Kod odraslih, ajde, osim problema sa čitanjem i pisanjem, ali to se obično vezuje za školsku decu. Pa znate, ono, disleksija, disgrafija, sad. I to me zanima, kako uočimo kod deteta da ima disleksiju? Da, pre svega hoću da vam kažem. Postoji standardizowana baterija testova koja se primenjuje za disleksiju, ali disleksija se nikada ne dijagnostikuje pre završenog drugog razreda. Međutim, masovna pojava dece koja se šalju od strane pedagoga, učitelja, gde se sumnja na disleksiju, a počeli su tek sa prvim razredom. Ne, disleksija nije toliko česta, ali nesavladana tehnika čitanja kod dece se vrlo često poistovećuje sa disleksijom. Jer negde disleksija je sveukupno termin koji podrazumeva problem sa čitanjem. Ono što ja mogu da kažem jeste da je ritam i tempo nastavnog plana i programa sada, trenutno u školama, neverovatno brz. I da dete koje uđe nespremno u smislu da ne poznaje slova, da ne čita, da nema analizu i sintezu glasova, šta je to?
date reč, kad kažem kapa, ko je prvo, ko je drugo, ko je treće, ko je četvrto slovo, oni ne čuju ni prvo. Kad kažem, ne znam, D, E, C, A, šta sam rekao, oni ne znaju da je to deca. Znači, to je analiza i sinteza glasova. I onda, deca koja uđu nespremna, škola negde očekuje da deca dođu spremna, jer takav plan i program imaju da oni idu tim tempom, da tu nema više, ajde sad vežbamo spajanje slova u slog. Nema. Znači, to je, verujte mi, ja radim baš u zgradi školskog dispanzera i znam tu problematiku. Znači, sa takvom decom, to uvek i kad je pregled za upis đaka, kažem roditeljima, vežbajte to. Ne mora da zna da čita fluentno, tečno. Samo neka prepoznaje slova i neka ume da ih napiše i tu analizu i sintezu. A kada znamo da je došlo do disleksije? Kad smo sigurni? To je treći, pa pazite, četvrti to se razred. Radi. Da, već tamo, ajde da kažemo, kraj drugog razreda, trećeg. Nemam iskreno puno dece sa disleksijom, nisam imao. Generalno, oni se šalju u Zavod za psihofiziološke poremeće, ali oni imaju te standardizovane baterije testova za procenu disleksije i disgrafije. Međutim... Šta znači u suštini disleksija? Teško čitane od, da, slova da, poremeće ili gutanje? Čitanje. Ne, poremeće čitanje u smislu, to su i pored očuvanog vida, inteligencije. Znači, prosto postoji ta široka definicija, ali znajte samo, sve je ostalo u redu, samo čitanje je problem. A te greške koje se uočavaju kod disleksične deca su inverzija slogova, izostavljanje slova prilikom čitanja. Ma, imate tu sijaset, bukvalno greškica koje se javljaju, gde vi vidite tečnost, brzina čitanja. Znate, i to je prosto jednostavno otežano čitanje sa jako širokom simptomatologijom, koji ti testovi upravo procenjuju. Ali samo rad. Prosto disleksične osobe nauče da žive sa disleksijom, o tome se radi. Jer puno znate i sami, verovatno ste čitali o tome, puno poznatih javnih ličnosti. Ima problem. Da, da, problem sa disleksijom, ali kažem... Koliko treba rada za disleksiju da se dovede u red? Pa sve zavisi. Generalno, pazite, to je već prognoza i to je nezahvalno davati, zato što vi nemate, evo, ako radim 20 i nešto godina ovaj posao, nikada ne dajem prognozu za bilo koji problem verbalne komunikacije i modaliteta verbalne komunikacije, ali sve je individualno. Čak tamo gde očekujem, to će sporo da ide, tamo imam... Znate, prosto i ne treba davati prognozu. U tome je poenta, bitan je samo rad. I onda vi na osnovu rada, kada imate jedan intenzivan, kontinuiran pristup u radu, pa vidite pomak, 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 e onda može da se negde naslućuje kojim tempom to ide. Ovdje imamo još jednu problematiku. Dobro. Srpski jezik je prilično složen u smislu da koristimo dva pisma. Da. Čirilicu, latinicu. Da. I deci to predstavlja, pogotovo sa tim tempom rada o kom ste upravo pričali u školi. Oni jako velikom brzinom prelaze prvo štampanu čirilicu, pa pisanu. Tako. Pa taman to savladaju, pa onda drugi razred ide latinica, takođe prvo štampana, pa pisana. Pa pisana, tako. Kakav to haos pravi u... Pa veliki, glavi deteta. Veliki haos, zato što to je prebrzo. Evo, ako vratimo neko naše vreme kad se to radilo, to je prebrzo. Jer deca kreću sa potpuno drugim pismom, a da prethodno nisu u potpunosti savladali. To vrlo često hoće da stvori konfuziju u smislu da se reflektuje, da se slova latinice čitaju kao ćirilična i obrnuto. Znači, prosto pravi se jedna konfuzija u glavi, ali prosto je neminovno. Mislim, da ne mislite pogrešno, da ne shvatite, da ne osuđujem ja učitelja, mislim, divnih učitelja, ima stvarno posvećenih deca. Dobro, to i nema veze sa njima. Oni moraju da se drže tog plana i programa. Ja samo vidim, iskreno, sve što govorim, govorim kroz neku praksu, da je to problematika postala i dete koje nije. A ja stvarno imam stav. Onaj skandinavski sistem školovanja, oni do petog razreda se igraju, ali... Da. I sad recimo, evo, predškolci, pa ovo im je da kažem, poslednji moment detinjstva da su oni slobodni, bez obaveza, i sad ti njega moraš da učiš da ono čita, da piše, da... Ja sam za varijantu, pustite dete da bude dete dok može. S druge strane, ako ga pustite,
Onda dođu u školu i ne zna ništa, nesprema, od njega se očekuje. Problematika nije samo to. Obično, dobri matematičar, je problem je čitanje, pa su onda tekstualni zadaci problem. Znate, sve to vuče svoje. Tako da ja sam uvek negde za postupnost, za sistematičnost u radu, da ne treba srljati previše. Prvenstveno odnosim se na svoj rad, ono, apropo one priče, moramo polako to da se zadržimo, pa kad završimo, idemo na sledeće. Nema brzine i ovaj tempo života je užurban i ovako, van svih aktivnosti deteta, ne treba i to da bude. Složili smo se da tehnika i tehnologija poprilično utiču na jezik. Jasne. Kod nas pogotovo. Naša deca uglavnom počinju od malih nogu preko igrica i svega ostalog da koriste engleski. Tako je. Koliko se engleski izmešao sa srpskim? Dosta anglicizama, da. Gde da. Ide naš jezik? Dosta anglicizama ima, pogotovo što je sada sve dostupno. I ovim malim i ovim adolescentima, velikim, mislim, svi smo mi prolazili taj period, ne kažem, ali je opet bilo drugo vreme, nije toliko bilo dostupnosti. Ono što kvari žargoni, TikTokovi i ostalo, znate, sve ste upoznati sa svim, međutim, da. Negde sve u radu vidim sve do roditelja. Znači, tu koliko dođe jedan moment kad roditelj više ne može da kontroliše, prosto, znači, ja sam ono uvek za varijantu kontrolisati, birati sadržaj. Znači, kako ima roditelj da bira sadržaj? Znači da mora da sedi, kontroliše da telefon pa i zato kažem, selektuje. Dok može. Da, ali imate li sad te aplikacije gde roditelj bukvalno stavi na zabranu određene stvari, gde može da prati gde je dete bilo, da blokira određene kanale koji nisu dobri za njega. Ali ne u smislu, više dok je dete, ajde kažem dete, više tih aktivnosti, zdravih aktivnosti, odlaska u parkove, baba, deda na selu koji ima, naravno, ono što više tih nekih kvalitetno provedenog vremena sa decom. Jer najlakše je, ja kažem sad ovde, stvarno treba jednu globalnu digitalnu detoksikaciju uraditi. Mislim, prvi smo mi zavisnici, uvek nam je telefon u rukama, ja to sve razumem i ne osuđujem s neke strane, ali opet, taj mozak koji je u razvoju, kad prima previše informacije, nije dobro, jer to dete će učiti, što kažete vi, skvariti srpski jezik. Samo zato što je previše dostupnosti na drugim jezicima. Jer vi kad imate sadržaj, recimo bebe, od godinu, dve, koje uzmu, neverovatno kakve sadržaje, to je neko prelivanje boje, to uvek roditelji znaju o čemu se radi kad pomenem. To su španski jezik, ruski jezik, kineski. Tu imate jedan multilingvizam koje dete upije. Mm-hmm. E sad, imate vi one varijante. Negde više mi je kritičnije, iskreno, kada pričam o digitalizaciji i ekranima silnim, i više mi je bitan rani razvoj. Zato što te stvari formiraju dete ako im se dopusti. A ono što ja mogu da kažem jeste da vi imate roditelja, kad vidim, ja prepoznam dete koje gleda Baby TV. Prepoznajem, čujem u čekaonici intonaciju. Oni pevuše. Znate, oni izgovaraju nešto što podsjeća na engleski. Imaju oni dosta engleskih reči. Onda roditelji, jao, pametan je, zna engleski. Ali ne, nije samo to. Za maternji jezik je dominantna leva hemisfera, za strani jezik desna. Prvo na tom nivou dolazi do konfuzije. I onda takvo dete se zbuni, počne engleski, pa prestane engleski u jednom momentu. Nije pohvalno. Nije pohvalno da kažete kako je pametan, on uđe tamo u historiju, pa lista, pa on nađe, on to ukuca, on sam. Nije pohvalno. Dajte mu, čupajte ga. I roditelji koji, bukvalno, imate roditelje koji skinu TV sa zida ili sa police. Jasno. Nema. To znači ukidanje uređaja. Ali ko se pridržava onoga do druge godine, bez, između druge i pete, doziranje, pola sata, uz roditelj da bude tu. I ima lepih, ima divnih crtača. Ima stvarno divnih crtača, ali ima crtača koje, recimo, Sunđer Boba gledaju deca 6-7 godina, ali to je crtanje za odrasle. Ali njihov govor je karikiran. Gospođa Pufna, Keba, Kraba, svi jezike izbacuju napolje. Vrlo često deca koja gledaju intenzivno Sunđer Boba, jezik je na promaju. Znači, to je jedan od problema. Sunđer Bobu nam je problem. Da me ne osudi Sunđer Bobu, simpatičan je on sve, ali nije za decu toliko adaptivno. Kad smo već u
toj tematici digitalizacije, tehnike, tehnologije, crtanih filmova, igrica, koliko to odsustvo rečnika, da tako kažemo, utiče na socijalizaciju. Deca prestaju da komuniciraju jedni sa drugim, oni su svi Jeste, na telefonima. I, tako je. I to je. Šta to sve izaziva? To je, znači, problem u socijalnim interakcijama, problem u potrebu. Znate šta je sad ono što sam izostavio da kažem, a opet se tiče vaših pitanja? Prvo, užasan, užasan, kod deca gde se govor normalno razvija, koje su non stop tu, problem sa pažnjom. Strašno distraktibilna pažnja, strašno dete koje ne može da se fokusira. Pažnja, ne samo pažnja, problem sa snom, gojaznost. Razumete, dete koje non stop uzjelo, gleda, znate, to su neke stvari koje i ova moja sfera, ajde da kažem, govora i jezika, ali to je nešto što treba, kako bih vam rekao, bar ono, opet ponavljam, ukinuti na tom, koliko god možete, koliko god možete. Sa, eto, tim nekim doziranjem, jer stvarno sam za to da dete mora da bude u toku sa vršnjačkom grupom. Ne može dete jedno izvrti, yes, njih 10 da gledaju patrolne šape, e sad ovaj moj ne gleda zato što su mama i tata skinuli TV. Ne, mora, ali kažem, ima toliko lepih slušati na srpskom, na maternjem jeziku, konkretno. To je, postoji stvarno namenski crtači za to. Postoje i te stvari za preškolce koje mogu biti korisne na tabletu, recimo učenje slova. Nisam, kažem vam, ono skroz protiv, da, ali taj razvoj, taj početak razvoja govora, da. Kada treba početi kod dece sa učenjem stranih jezika? Mi imamo gomilu roditelja koji smatraju da dete čim progovori sa 3 godine, kreću u školicu. I ranije, verujte da mi. Uči engleski, nemački, francuski. Pazite, to je, reći ću vam, ne knjiško mišljenje, nego moje mišljenje, kad savlada bazu maternjeg jezika. A to znači da, mislim, jezik deca grade, učimo jezik dok smo živi generalno, neka baza se završava tamo sa 9 godina u proseku, ali pre 5., 6. nema potrebe. To je moje mišljenje. To je moje mišljenje. E sad, vi imate i hipernaprednu decu, u smislu koja su progovorila pre vremena, vi imate dete. Ta deca su negde i glavno dugme panike za roditelje dece koja kasno progovaraju. Recimo, sa 2 godine gradi rečenica, artikuliše perfektno, onda drugo dete koje ne govori, a tipa znaju se, e ona je panika, vidi nju kako govori, ovo moje ništa. To treba upoređivati. Ne. Ja već kad roditelji dođu i to mi uporede, ja kažem, a tipa dete ima 10 reči ili prostu, najprostiju rečenicu, ja kažem, imam dete od 3 godine koje uopšte ne govori. Dobar je on. Znate šta se gleda? Gleda se razumevanje govora. Jako bitna stavka. Negde kad postoji ta receptivna komponenta govora, mi je zovemo razumevanje govora, imate razumevanje isto u skladu sa uzrastom, za jednostavne naloge, za složene verbalne naloge, ali kad je to razumevanje intaktno, očuvano, u smislu da dete razume, uglavnom govori u prilog tome, iako je dete neverbalno, da će to biti sve u redu. Okay. Znači da nema patološke osnove ispod toga. Znate, jasne, kad uočite neke probleme, onda se dete šalje dalje na procenu, ali je jako bitno upravo, jako je teško sada razlikovati, recimo, to je ono što smatram da je bitno da kažem, ekranizovano dete od deteta sa iz spektra autizma. Zato što bukvalno neki simptomi deteta koje gleda konstantno te crtače koje sam malo pre pomenuo, koji su bazirani na reklamama, znači to je, kako bih vam rekao, neodazivanje na ime poput autističnog deteta. Jednostavno, čak i stereotipne radnje se javljaju. Znate ono, roditelj pomisli ne čujem. Nije nečo, nego je zaronio u taj svet. I to je čupajte odatle. Histerično ponašanje ume da bude. Dobro, ti tantrumi postoje generalno, oko 2. godine u proseku se javljaju. Znate ono kad dete histeriše, sećate se. Uglavnom, za te neke stvari uvek je bolje što se prevencije tiče. Verujte mi, trudnicu nekako sretnem. Ne sad da spopadam ljude po ulici, da me ne shvatite pogrešno, nego prosto ako se povede neka komunikacija, da. Kad rodite bebu, samo nemojte
pustite do nekog vremena, ali posle ne, ima toliko naših lepih dečijih pesmica koje su izuzetno korisne, koje deci mogu da se puštaju, to su one Kolibri, Dragan Laković, i već znate, Čika Jova, Zmaj u Bedlju, najbolja riznica. Ali kažem, čitanje priča obavezno pred spavanje. Makar izmišljali. Promotlo mi jedno pitanje, deca koja brzo nauče da čitaju. Postoje deca koja sa 3 godine već mogu da čitaju čak i knjigu. Je li to poželjno? I da li su to jako pametna deca? Neki roditelji se osjećaju onako ugroženo kad vide takvo dete, pa kao što moje nije tako. Ne, ja sam... Šta to znači? Znate kako, prosto imate male naučnike, male wunderkingove koji vole slova. E sad, vi znate, vi imate dosta kod autizma decu koja vole slova i nauče da čitaju. Ali ovde sada ne govorimo o autizmu, ajde govorit ćemo o detetu, o deci sa nekim urednim govorno-jezičkim razvojem. Prosto ako ga interesuje, ja uvek kažem, uvek sam protiv forsiranja daleko toga, zašto dete sa 4 godine mora da zna da čita? Ne mora. Sa 6 da se pripremi, sa 7 da polako veš. Ništa drugo. Zato što imate vi decu prosto koje zanimaju slova i brojevi. I takvoj deci, ako pokazuje interesovanje roditeljima, da, recite mu, to je slovo A, ovo je slovo O, pa će ono da ide kroz grad, pa vidjet će u prevozu nebitno O, mama, to je O, neka zna, ali ništa forsirano, prosto ima dete interesovanje, znate. Kao što, ne znam, deca koja vole brojeve, recimo, vole da broje, pa se onda hvale, naučili smo do 100, a pritom ima 3 godine, znate? A imate opet decu koje nisu zainteresovane sa 6 godina do 20, pa već to malo što kažu, baguje. Ali dobro, sve to, ja nisam za pritisak. Apropo vašeg pitanja, sad sam se ja evocirao nečim, kod odrasle, stali smo kod disleksije, ali mucanje, vrlo često, mucanje je problem i na ranom uzrastu, i kasnije, zato što vi imate 2 vida, ajde tako ću da uprostim, mucanja. To je fiziološko primarno mucanje koje se javlja kod dece između 2,5 i 5. godine, koje treba ignorisati i nikako ne skretati pažnju, a nastaje kao posljedica ubrzanog toka misli, a nedovoljnog fonda reči da isprati mozak. A imate i pravo mucanje koje se javlja i kod odraslih osoba, koje može biti i genetski predisponirano, gde se rade posebne metode i tehnike za savladavanje problema, takođe... Ali može se savladati mucanje? Može, kako da ne. Samo mucanje je jako teško. Znate u kom smislu? Traje dugo proces. Postoje zavisnosti od koje metode. Ja radim Švarcovu metodu lečenja mucanja koja se zasniva na izdahu vrlo male količine vazduha pre izgovorene reči na usta. Sad sam vam to možda iskomplikovalo, ali postoji i svesna sinteza razvoja koju radi Zavod za govor. Imate prosto mnogo tih metoda, prosto tražite ono šta prija. Meni se ovo iskreno pokazalo kao najbolja metoda, nego mucanje nekako, ja ili iskreno tumačim kao socijalnu pojavu. Zašto? Zato što osoba koja muca nikada neće zamucati kad je sama u prostoriji, nego kad je prisutan neko drugi. Znate, i onda strah odgovora. Strah, razna iskustva imam sa mucanje. Interesantno je, ali i teško. Iskreno, jer pravog mucanja po meni nema lečenja bez neke dobre psihoterapije. Jer ja kao logoped ću da pravim tehniku. Dobro. Relaksacije. Ali džaba, ako je stres toliko jak i taj grč mišića, da vam tu tehniku ne može da primeni. Jasno. Za kraj neka bude pitanje da li neki lekovi idu uz tretman kod logopeda i ukoliko idu, koji su? Ne. To je sve na suvo. Ne, sve na suvo. Nema tu lekova osim rada i samo rada. I ono što, jedino u tretmanu mucanja, savjetuju se neki vitamini, ali to su suplementacije, nećemo ga tumačiti kao lek, vitamini B kompleksa. Tako da, generalno, samo pomagala neka sitna bez medikamentozne terapije. Rekli smo da vas mogu da nađu u Domu zdravlja, Savski venac. Da, tamo radim već dugo. Tako. Da, i kao konsultant u ordinaciji. Da. Vaša poruka za kraj. I roditeljima i deci. Moja poruka, deco, manite se ekrana, šalim se. Ne, roditeljima stvarno, koliko god mogu, vremena,
da posvete deci, neka to bude što kvalitetnije, neka dete bude stalno stimulisano, ne tepajte svoje deci. To je jako, jako bitna poruka koja negde pravi sad, taj problem tepanja pravi problem u izgovoru dece. I volite svoju decu, jer je ljubav najbitnija. Divno. To je možda i najlepša poruka za kraj. Naš logoped, Dušan, hvala puno na ovom gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Prijatno.